spao? Da, beh, ma ti morio bravo. Čuti. Kude! Dobro, ajde. Seri me. Mrzim vas. Čuli smo čuti. I zamisli tu se pojavi. Mrzim te, Veljko. What? To bi jedan. Te faka. Čuti. Već je počela muzika. Ja se ne plašim. Se ne plašim. Ja igram. A ti jel se plašiš? Ja se ne plašim. Jel si vicao? Boli mi kurac da se vidi. Majke. Ja se ne plašim. Ne, žio sam. Dobro već dao, jebate. Ja ću se zagrcnem. Si čuo Jocu. A si vidio mene? Nabino kreći se mi za besirotodila. Šta ja imam tijarku nano moj web? Gdje si, kurvo? Bili smo Ti si trebao da igraš, on je trebao da igra. Ne, brate, ja ali on igram je- neću, ja sam rekao ne da igraš. neću da igram. Ne diši, kurvo. Molim se. Čuti. To školsko dvorište, no? Ma jo! Čuti. Keep out. Što čuje? Keep out, najbolje granica 2. Neće se smijem ako snimam. Si ga slendam. Opa. Poši dobra, ovo kuba. Vidi kako ulaga. Dobro, mukni! Ne. Mukni. Šta je tamo pravo? Ja se ne plašim. No daj. Evo ga. Opa. Kurac! Ja se ne plašim. Pa malo. Mukni me. Ovo ide na Facebook. Ma ja. Idi u pičku, materinu. Vidio sam u podnju. Ali gdje sam počeo? Kad kaže a. Neću gledam. Gledaj nazad. Aha, Tako gledaj, no ajde. Ne trčiš, ne možda trčim. I zamisli ti se okreneš i ispred tebe. Pa ništa, vrisnuo bi sam. Mali pol mjesto. Krij se sada. Neću se kreći. Krij se. Ovo se ne pojavljuje ništa. Jebi se, bre. Jebi se čao. Ej, se kako stupka kad treba da dođem na ugao. Si igrao ti nekad ovo kad si bio sam u celu Ne. kuću? Ja sam igrao. Au. Majku te jebe u pičku. Šta je rekao ovaj dole? Bolest. Ne lupaj. No, tu sam se. Jebem ti beš. Čuti, Čale će me ubije, sad ga me bude pozvao. Krivina. Tu sam prvio. Dolazi mi i Čale 100%. Ne stoji ne. Gledaj gledaj. Ovo se kuće. Ne smije da se dere. Ja mislim da ne treba. To
Nećemo. Evo, tu ti. Na sljedeći, na sljedeći. Znaš da mi noge gotovo. Znam. Po klikondnici se uvijek pojave ono konačno. Ili iza ono. Trt. Ne. Sad će ono. Mrtvi smo. Gdje si kurvo? Alo, ajde još jednom razderi malo u gijer. I meni. Beži, ne pipaj me, evo ga ovdje. Oko. Čekaj. Čekaj da ga. Ček. Ajde, islušaj. Dead end. Jebaj ti ba! Izvini, ali nećemo ići gotovo. Gotovo, neće, igramo više. Da javim Čaletu. Sad si gotovo. Ovo je zadnji put koji sam igrao, to ti da ti bude jasno. Želim više da igram nikad ovo govno. Ja ti zato kažem amneziju da igramo. Kraj. Ja bi igrao amneziju. Kraj. Kraj rođici.